Честно, съм шурите. Ово съм я. Кринч. Николна каже, дойдите си оде. Ео. Унутра. Rip svi. Ne, Nikola kaže si unutra, ajde, ajde. Rekla si unutra ali samo. Ali sjebala sam se, ajde. Nikola kaže si unutra, brzo. Što ovaj default kako radi? Nemoj se udrati. Znači kad ja kažem crno, onda svi na crno, kad kažem bijelo, svi na bijelo. Ali mora Nikola reći Nikola kaže crno. Bijelo. Ubi ga, to je to. Lama, lama, lama. Lama. Jurga. Jebi ga, Luci. Neka, kad nek umre, idemo dalje, bok te glupa da se odiješ sad. Čekaj, čekaj. Inkolna kaže bijelo. Kao kaže crno. Šta? Aha. Bijelo. Povuko se. Bio se povuko Nike, nemoj. Nemoj Nike, bio se povuko. Nije fair, dajmo još jednu šancu. Ajde, vi glasate, vi glasate. Neću. Sta, Nikolna kaže svi u red. Ostaje živ. Ajde, ostaće, ajde. Nikolna kaže svi u onaj kukuruz. I danas je. Šta, gdje trebam, sorry, slučajno. Ja imam 3 šanse da vas snajpan. Nemojte uzimati. Idemo u travu. Ako mene neko mi je uzao metke. Ovaj tu. Ko? Eho. Nikolna kaže svi unutra, ajde. To je bio mega Andy. Amire, dođi vamo. I svi stojite na mjesto, nema micanja. Izaše, ljudi, izaše, šta mi briga. Nemoj biti baba Vanga. Mislim, ovo što daje. Pa sad je unutra negdje, ali je izašao, pa čuo nem da sam... Pa bio je slučajno izašao. Ima još dva metka. Još dva. Nemojte se mica. Još jedan. Ko se miče? Ajde, izađite. Meni je iznad glave prodeo. Pagite, pagite. Ne. Ja nisam izašao. Nikolna kaže svi van, kajde. Ovaj žuti skin kad se nekalo ide. Šta samo ste vi troje živi? Meni je iznad glave prodeo. Nikolna kaže svi van, pa da nije još neko, aha jedno ga. Ma ima ih još sigurno. Pa nema više niko, idem ja provjeri, čekaj. Nema, pogledaj ljudi koliko je živo, Marko. A da. Aj Marko, Nikolna kaže da se vratiš. Ovako. Nikolna kaže da me pratite. Idemo na dal noć. Hoćemo poslije ovog još jednu rundu. Da. Da, onda će ja god. Nikolna kaže svi na kocke. Hodili. Dan je gore, noć je dole, vjerojatno. Dan je, da, gore, noć je, da, ovako će učinete. A će od dan ovo noć. Nikolna kaže noć. Nikolna kaže dan. Noć. Nikolna kaže... Čekaj. Zašto piše da nas je 7 živo? Aha, sad se joinali još neki, ajde, sve nas je. Nikolna kaže noć. Nikolna kaže dan. Nikolna kaže noć. A treba skoči kad? Šta? Ne treba. Ne moraš. Dan. Ha? Ne. A nemoj, glupo je. Kad neko skonta da napravi nešto, nemoj. Ajde vi mrdajte glavama. Ovako, ti vajpleš. Nikolna kaže da dođeš do mene, glasat ćeš ti. To je mega Andy. Hoćemo ga ubiti ili ne? Ajde, glasaj. Nikolna kaže. Ne, molim se. Vrati se na mjesto. Sad si ti najjebo, brate moj! Hajde sad ti default, Nikolna kaže da dođeš do mene i ti glasaj, ajde. Hoćemo ubiti ovoga vajpleša. Nikolna kaže da glasaš. Mrdaj glavom. Ne. Dobro, Nikolna kaže idi nazad, ajde. Sad bi trebalo dvoje crknit, ali ajde. Alaj.
Nikolina kaže da me pratite. Mogu ja, mogu ja sa vama. A ne mogu da te čujem od ovo. Aj, Nikolina kaže da me pratite. Stanite. Mogu ja s vama. Nih punka, ti kažeš stanite, ako neko ovo napravi, vidi. Ako neko ovo napravi, to se ne pika. Koliko ćemo rundi ovog igrat? Nikolina kaže on pride. Jel nekaj ti snimaš video? Da. Ja neću. Ne. Ajde ti crveni skin, Nikolina kaže unutra. Amir. Aj sad, ti vajpleš, Nikolina kaže unutra. Sad ti default, Nikolina kaže unutra, ajde. Evo ovako. A šta je ovo? Ti. Nikolina kaže da ideš prvi. Ja! Ti onda ti wipeš, onda ti default, onda ova crvena. Nikolina kaže, ajde krenite. Umri, umri. Nikolina kaže, kreni. Da, Nikolina kaže kreni, ajde. Nikolina kaže... Gledajte kreni. Sad, ovu premijeru. Ja sam bojda mi mama ne pređe pre televizijom. Ali gledajte sad, ode Jana, gledajte, ljudi drugi! Nik, ovo ti se nikad ne važi, zato što ne možeš ti skoči kroz vrata. Ti je glupo. Može, ja sam jedan već bila. Ti crveni skin, Amire, Nikolina kaže da se vratiš nazad, brzo. Nikolina, to uopšte nisi trebala naprijed, zato što su vrata premala i još da skoči neko. Šta ćeš, ja sam bila prošla. Ajde, ajde. Za tebe imamo zadnji level. Nikolina kaže da me pratiš. A je li igramo još ovo ili ne? Da, da, da. Ajde, Amire. Uuu, može. Ovo je dobro. Ali Nike, on sad makni ona vrata tamo. Nikolina kaže da uđeš u top. I šula Nike. Ispali se, čekaj. Ispali se skroz tamo na onu, skroz na onaj tamo vrh. Ne može se do gore, do... Ali Marko tamo je zajebano jer tamo nema skala i onda se neće popet na drugi top. A jeba ga, ti mu napravi. Vidi ga. Ko Jelena Karleuša. A Nikola kaže da izađeš. Nikola kaže idi na crno-bijeli svijet, tamo ajde. O neke, sad kad ja budem igru da ćeš mediti, ja ću uništiti to na vratu, stani. Samo da znaš. Stani! Juuu, Amire, dođi, mami, dođi, sekamo. Nikola kaže da dođeš. Glasaj, to ćemo ga ubit. Ne. Da. On je najviše grešio, ljudi, ovo mu je 3 puta. Ja, važnije je kilo života. To je to.